Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u prvu epizodu Minecraft preživljavanja. Danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Za početak ćemo skupiti malo drveta. Ovdje sam se spavnuo ljudi. Je ono moguće? Odmah trska. Neka nećemo rušiti. Tu će nam biti farma. Poširat ću je posle. Da li je ovo moguće? Nisam ni gledao, samo sam ovako pripremio se malo da igram i to nisam razgledao. Samo sam došao do drveta, nije daleko. Ok, znači sad imamo trsku. Stavimo ovako. Stavit ću brže će rasti na sandu. To je na pijesku. Idemo gore. Znamo sam upon. Ovdje ćemo napraviti temelj. Znači ovdje će biti temelj. Izvinite, da, što sam treba kažem još, izvinite što nije bilo 2 dana klipa, nešto mi se sjebalo bilo oko prošlog kanala. Sad ćemo napraviti kućicu. Nećemo ovdje u ovoj epizodi praviti kako zove baštu, nego ćemo uzeti malo kamena. Nećemo ni ići u rudnik. Uzet ćemo malo kamena, napraviti sekiru, šordove, napravit ćemo tako te stvari, alate. Treba će nam ukupno 3. Napravit ću pik ako mi nešto zatreba. Treba će mi 5 za mač kramp. Treba će mi 8 kamena ukupno. Ajde. Kako mi ide FPS? 17. Možda ću snimati GTA San Andreas, pošto nemam nikakav drugi. Vrvatno. Tako da očekujte sljedeći put. Ne Heroes Generales, nego GTA San Andreas. Ajde. I gotovo. Samo ga pokupimo, idemo gore. Jejte tić. Baš tamo se tić jedan. I ovdje kuće, da. Nije kuća, nego temelj. Da, ovo će mi biti samo neka radionica. Imat ću ja veliku kuću, pravit ćemo je. Treba će mi 6 pića. Kao prvo sekir, pošto to će mi biti najpotrebnije. Drugo pik. Treće sort. Ovako to ide. Op, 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 i op. I fajn mi jedan kamen. Pogrešio sam. Ne znam zašto baš kopam u vodu, ali eto. Mnogo brže ide s krampom nego kopati s drvenim. Napravit ćemo mač ako vidimo svinju, zombija ili tako. Namjestio sam na ovako, tako da. Biće i svinja. Ne svinja, nego biće i zombija. Za početak ubit ćemo jednu svinju. Nećemo praviti iron stvari i tako to. Neće biti ni dugačka epizoda. Ne znam ni sam zašto. Pošto ne treba previše mi bude dugačka, možda samo 14 minuta mi traje. Treba nešto da se skine da bi moglo mi traje sat vremena ili duže.
video može vam traje možda 2 sata da nešto skinete. Mislim ako skinete. Peći ćemo drvetom. Umreću ja. Dobro što u ovoj igrici ne mora se pazi da mu bude vruće ili hladno. Da, jedva čekam da izađe 1.9 verzija. Ne znam zašto, ali bit će mi moćan onda Minecraft mnogo. Stavit ćemo ovdje malo drveta i eto ga. Sad čekat ćemo se speče. Tada će vam samo jedan, a ostanog se peče. Mi ćemo da tada graditi kućicu. A da, napišite mi u komentare od kojeg drveta da radim. Od brezovine ili od ovog oakvooda. Ako bude više stiglo komentara za ovo ili oakwood, za brezovinu ili oakwood, nju ćemo uzeti. Vidite, ako stavim ovaj oakwood i ako bude bilo više komentara za brezu, onda ćemo promeniti u nekoj epizodi. Pošto vama se lepše sviđa, a nećemo baš odmah. Imaćete mjesec dana eto da izaberete, pošto ne želim da mi stigne više komentara, a ja izaberem već. Tako da, vidite, možda komentari se 5 ljudi istu boju. A da, treba će mi panjevi ovi. Žence neće mi trebati. 6. Dobro, nećemo napraviti mnogo veliku kućicu. Ajde, posadit ćemo drva. Ajde i ovdje. Super. Rudnik ćemo imati. Ovo i ovdje, možemo i ovdje, eto. I ispeklo se. A možda i nešto od drveta. Recimo da se ispeklo. Ajde, pojedemo ovo. I kad ćemo napravimo kućicu. U visinu će biti 4. Eto. Evo ovoliko. Ako se neće biti velika, pa i nije. A nije iskreno neka kućica. A što fali kako izgleda? Ništa ne fali. Bitno da imam. Ali neka. Stavit ću. Jako mi neće nikad. Ljudi. Mislio sam da predomislim se da stavim još jedan red. Idemo. Ok. Idemo. I ispada sam glup. Treba mi još drveta. Ljudi. Pada noć. A nemam vode. Neka nacepat ću, neću da čitujem. Znači neću kucam time se dej. Evo drvet. Daj mi to. Treba mi samo jedan panj. Ajde brzo. Potrebno mi je. I eto ga, brzo u kuću. Brzo u polu kuću. Da, očekujte i Hunger Games. To ću obavezno snimiti. Razmišljao sam to da snimam. Pošto mnogo mi je moćna onako igra. I mnogo mi se svidjelo, znači imate ono, kupite čestove, fajtate se, imate der meč. Znači ovo preživljavanje neće imati nikakvih čitova, neće imati komandnih blokova ili tako.
Mi uzimanje nazad stvari ako poginemo iz game moda. Znači, pošteno će biti. Tako da, ja ću vam praviti pravit ću dva armora, pošto jedan je za rudnik, a drugi je za fight. Eto, tako ću. Ljudi. Ajde. Pitam se koliko snimam dugo. Vratno 20 sati. Brzo moram sve da radim. To želim da mi pravi video predugo. Ajde. Evo ovu kućicu. Nije velika. Ajde. Sljedeću kuću ću od onog finog kamena. Sad ću ovdje prozor, ali nećemo ga još postavljati. U sljedećoj epizodi ćemo. Da vidim čisto. Idemo. Stavim. Ono što nije pao dole. Malo je falno. Idemo. Stavi. Trebao sam da stavim da sam van vrže na Skype-u da me smara, a snimam. Samo napravimo krov. Ne krov, ova vrata. Počemo u sljedećoj epizodi. Ne znam šta će se u sljedećoj epizodi, ali nešto ćemo raditi, a nešto nećemo. I to je to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali, vidimo se nekom narednih. Molim vas, ostavite like i share. Ne like i share, nego sub i share. I što sam da kažem? A da.